Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Naša današnja gošća je Ružica Milutinović, slikarka, i sa njom ćemo razgovarati kako to izgleda kada čovjek radi ono što voli. To je i tema današnje emisije. A ko želi da nas podrži, može to da uradi putem Patreona ili putem PayPala, linkovi su u opisu naloga. Uživajte! Dobrodošla, hvala ti što si došla. Bolje vas našla. Danas ćemo pričati, dogovorili smo se pre emisije, ćemo pričati o nekim, da kažemo, i savremenim umetnicima koje si ti izdvojila, ali bi ja počeo recimo od tvoje karijere, jer se ti pre slikarstva bavila raznim poslovima, pa mi reci kako je sve to, kako je taj put išao. Jao, išao je trnovito i grbavo, ali većina takvih puteva i treba da bude takva da bi naučili što više u suštini. Pa ja sam neko ko jeste bavi se slikarstvom, ali ne dolazi iz sveta umetnosti, u smislu nisam završila likovnu akademiju, nego sam završila ekonomski fakultet i master studije i tražila sam posao kao i većina njih po firmama, šta god. I dobila sam posao u leasing kući u okviru banke, gde sam radila prodaju i ukupno sam, posle sam prešla u banku, generalno, ajde kažem da je to sve spojeno kao banka, provela nekih 7 godina, od prodaje preko marketinga i PR-a, gde sam radila kao PR banke, bukvalno isto par godina. Ono što je super stvar, u banci sam prešla iz prodaje u marketing i apsolutno se pronašla u svetu marketinga. I ostala u tom nekom međunarodnom marketingu, pošto sam posle banke radila u telekomunikacijama i nakon toga u pet food industriji. I tu je bio neki, ajde da kažem, pik moje karijere marketinške, za sad. Ali u smislu da sam bila menadžer za sve evropske zemlje, po pitanju brand communications, zapravo marketing. To mi je u 30-ima omogućilo puno učenja, puno stresa, puno putovanja, puno naučenih lekcija, ali sam baš tada kad sam bila na toj poziciji, to je bilo kraj 2017. dala otkaz. U jednom momentu sam prelomila. Reci mi što je bio razlog. Da, ba bilo je nekoliko razloga. Najveći razlog sam bila ja sama sa sobom i na kraju nekom mojom, ajde kažem, odlukom zbog koju sam samo sebe dovela u tu situaciju da me stres nekako, burnout bukvalno. I otišlo i na zdravlje, naravno, kako to obično biva. Ne mogu da krivim samo stres na poslu i te okolnosti, nego prosto sam ja neko ko, nažalost, radi dok ne padne, umjesto da sam odgovornija prema svom zdravlju i odem vreme kod lekara. Radiofolično. Tako je. To ne raditi. I na kraju, naravno, to je imalo za posledicu nešto sasvim drugo, ali i dobre stvari su se izrodile iz toga. Pošto nekih poslednjih 20 godina se bavim slikanjem u smislu hobi, ali radila sam, slikala sam po likovnim kolonijama i dosta sam učila. Nije to u nekim momentima bio samo hobi. Imala sam razne životne faze, od toga da intenzivno slikam i da me zovu na likovne kolonije. Već tada sam počinjala, to su bile rane 20, da radim portrete. I tu sam nekako počela da se profilišem po motivima koje najčešće slikam. I naravno, kada radiš u banci po targetima i kad ti radiš u korporacijama, nemaš ti vremena ni za sebe, a kamoli za neki hobi. Tako da je to bio ogroman gap od nekih 8 godina, gde skoro ništa nisam ni crtež nacrtala. A opet je to crtanje i slikanje nešto što zahteva neki trening. Ipak, jeste umetnost, ali trening je potreban, vežba je potrebna, naravno. I kada sam dala otkaz, rešila sam, ajde malo da se preispitam
i donela sam odluku da kaću, ako ne sad, jedan je život, makar pala, i bila sam apsolutno spremna na to, da neću uspjeti, da se bavim isključivo slikanjem. E, sad. Sad to... imaš uspešan Instagram profil gde sama prodaješ svoje slike. Jest, jest. Reci mi, je li to... Pa mislim, ja znam, pošto ja prodajem svoje knjige, pa onda, da kažem, na neki način imam sličnu priču. Reci, da li ti je to bilo teško, u smislu da možeš da prodaješ svoje dela sama, ili ono, pošto si imala tu iskustva sa prodajom, i da li je onda bilo lakše to? Zbog tog iskustva. Bilo mi je značajno, bilo mi je lakše, jer kako sam upoznala, počevši to da radim mnogo slikara, i uspešnih i manje uspešnih, i onih koji tek počinju, i oni koji su završili akademiju, pa su u nekom svom svetu prevelikih očekivanja od sveta i života, kojim se ne vraća istom merom. Shvatila sam da imam sreću i da je zapravo meni lakše u odnosu na ostale, jer sam neko ko se razume malo u digital marketing i marketing i u prodaju. I ta neka iskustva i znanja sam prenela na likovni art posao. Da, otvorila sam taj Instagram profil, to je bio početak 2018. godine. Sad, Instagram je mreža kao i svaka društvena mreža koja se menja sa terms and conditions, i u nekim momentima je bilo ekstremno isplativo uložiti novac u oglašavanje, već u sledećima nije, promeni se algoritam, šta god da se dešava. A opet, moja tematika mog profila nije nešto što će samo od sebe da bude odjednom zanimljivo, koliko god ja dobro ili zanimljivo slikala, jer prosto ljudi gledaju komercijalnije stvari. Pa onda samim tim su pojedine slikarke i pribegavale tome, a na to se ježim neviđeno kada vidim mladu devojku pored apstrakcije, da izvinite, u prnićerskim štiklama. To donese pratioce i donese lajkove, ali je pitanje kvaliteta tih pratilaca. E sad, na mom profilu nećete vidjeti prnićerske štiklove i te motive, ali generalno sam se držala nekog kvaliteta u radu, da dam što više od sebe, što bolje od sebe, i da to tako i prikazujem. E sad, na taj način i kroz oglašavanje, jer ništa bez toga nema više, ne postoji organik, osim ako se ne skineš polugo, mislim, ali zaista je tako. I ulaganjem sredstava sam došla do nekih 23.000 pratilaca do nedavno. Kad sam došla do nekih 20.000 pratilaca, tu sam malo i stala sa uplaćivanjem oglašavanja i pustila da vidim kako će to sada da ide organski, da samo od sebe se već dosta zakotrljalo. Ja sam već imala dosta naručenih slika, kad kažem naručenih, mislim isključivo na portrete. Pretežno onih slika, crta slika. Jeste, pretežno slikam portrete, nisam slikar koji radi mrtve prirodne pejzaže, manastire, kao ni narudžbine zvane onda potok, onda cvet, u smislu da masa ljudi smatra kad naručuje nešto i daje novac, da ima pravo da bude veći slikar od slikara. U tom nekom smislu, pogotovo je naš mentalitet fantastično prepoznatljiv po tome. Ali svakako radim portret koji je naručen i većina njih ne može, nema vremena da sedi mirno satima, danima, jel, ispred mene, i onda ga radim najčešće na osnovu odgovarajuće fotografije. Ukoliko nje nema, ja sama fotografišem osobu i posle koja može da se prilagodi tehnici ulja na platnu, i naravno menjam u toku izrade i ostale neke stvari. Ali ima ljudi koji su nedostojni tvoj portret. Nedostojni? Nedostojni, da ih ne bi portretisao. Pa... loši ljudi. Loši ljudi, da. Pa sad već kad si spomenuo, evo, palo mi na pamet da mi se, neću da ga imenujem, ali... Ali javio mi se neki okoreli kriminalac koji bio užasno fin i kulturan u komunikaciji preko Instagrama, hteo je portret, ali znajući njegovu prošlost i sve... Iskreno, više mi je rizično da tako nešto prihvatim, a i neki moj moralni kodeks mi možda to baš ne dozvoljava. Tako da, u tom nekom smislu, eto, ne baš svako. Da li su se javili ljudi sa estrade? Jesu, ma svega ima. Ali oni, toliko je prosto nekako isto, bio neko sa estrade ili ne. Neko čak, većinom koje radim, narudžbine koje radim, nisu portreti neke osobe iz porodice, da mi se javi čovjek, ja želim mene da naslikaš.
nego je u većini slučajeva neka tematika borbe koja se provlači kroz moj profil. E sad, vidjet ćete, dobro, možda ne toliko u poslednje vreme, ali uglavnom sam preferirala da slikam poglavice indijanaca, samuraje, scene iz samurajskih filmova iz 70-ih. Vidio sam i afrička plemena, jeste, likove iz igrica. Je, likove, Assassin's Creed igrica, sve nekako borbene, realistične, jake sadržine, da se prepozna jak karakter osobe, to je nešto što mene je privlačilo i dalje me privlači. I prosto mi, kad već slikam nešto što nije naručeno, radije tako nešto slikam što bih sama stavila na svoj zid. U smislu, ne scena borbe, nego sam portret, prikaz ratnika, ajde tako kažem, jer je meni to neki podstrek da uđem u dan kao vođa svog života, hrabrije i kako go, mudrije, kao taj poglavica. Tako da, i to je privuklo ljud. I onda su se pojavili, na moje opšte iznenađenje, neki obožavaoci baš takvih samurajskih filmova, Assassin's Creed igrice, slične tematike, koji su naručivali ili kupovali, ako nešto nije naručeno, sama naslikam baš takve teme. I onda mi se vremenom publika koja me prati profilisala u smislu... Živaš vina? Vina? Ne. Evo, dobro. I nekako mi se to i sviđa, iskreno. Doduše, ja sam... zašto? Sad, povremeno me pitaju zašto ja to radim. Kao, zašto sad ti tako... prvo kao žensko, ako to uopšte ima ikakve veze sa bilo čim, slikaš tako nešto. Agresivno. Mada ne slikam često scenu borbe. Inače, nedavno sam čula po Feng Shui, nije dobro staviti na zid prostoriju u kojoj se živi scenu borbe. Kao budi nemir u kući. Bullshit, nebitno. Ali... To oni koji imaju da to važe sa borbom. Da, nemir je u njima. Ali, tako da sam nekako je trenirao košarku 10 godina, što je sve samo neelegantan sport. I posle toga sam trenirala par godina borilačke veštine, Krav Maga. I tako da mi je taj neki puni kontakt i ta neka vrsta borbe na neki način poznata. Eto. A reci mi, jesi imala ambiciju što se tiče sporta da se ostvariš, mislim? Ma de, nisam. Pogotovo kad imaš 16 godina, zamišljam da sam... tadašnja popularna NBA košarkašica bila Cynthia Cooper, više se ni ne sećam. Ja sam mislila ću ja da budem kao ona jednog dana, što se naravno nije desilo. Ali jeste mi ostala mala žal. Mislim, i dan danas volim da igram basket i to rado činim. Ali dobro, nemaš sve u životu. Pa dobro, da. Pa ti si ovako bila na više polja, tako da... Yes. A ili te boleo taj, da kažem, korporativni svet? Da li ti je to... Ili se baš prilagodila tome i onda što ti kažeš, više si ispaštao zbog svoje prirode nego... Da, moguće. ...samojih uslova? Pa u nekim momentima mi je... U nekim momentima mi je jako prijao, u nekim apsolutno nije. To je toliko... jedan miks svega tamo. I sve zavisi od promjene uslova... I u momentu u kom se ti nalaziš, jer već u istoj jednoj organizaciji će ti par meseci biti fenomenalno, imat ćeš fenomenalan tim oko sebe, ja sam društvena osoba i volim kad sam sa ljudima, volim kad sam u timu, košarka i već tako dalje, ali već u sledećim nekim momentima, pošto se sve konstantno menja, jako brzo, s jedne strane ti naučiš da se konstantno prilagođavaš promenama i tome te nauči korporacija i posle u životu to primenjuješ, a s druge strane naravno da ima pritisaka nenormalnih, previše posla uvek i apsolutna nemilosrednost. Tako da, koliko god ovo sad možda pregrubo zvuči, ali tako je. Tako da, dobro sam plivala, jako sam uživala kad sam bila PR banke. Dalje, u telekomunikacijama, kada sam bila, tu mi se svidala vrsta marketinga, jer u telekomunikacijama je budžet daleko veći. I ti kad se baviš marketingom sa daleko većim budžetom, tebi je sve lakše. Ne moraš više štapom i kanapom. A posle toga, u tom nekom međunarodnom marketingu, pet food industriji, to sam opet naučila...
sa različitim mentalitetima različitih zemalja, gde se na kraju zaključak koji sam donela da apsolutno nema veze ko je kakav mentalitet i ko je iz kakve zemlje, nego ko je iz kakve porodice, i to se računa na kraju. Dobro, rekla si mi da si 2018. jel? Počela da, da s ovim profilom i uopšte da više slikaš i crtaš. A reci mi, rekla si da jedno 8 godina nisi ništa crtala. Da li si ono kad si bila u mlađim danima, kad si bila dete i u tom nekom uzrastu si trenirala, jesi i tad uporedo crtala ili... Onaj period kad nisam crtala i slikala, to je bilo u toku bankarstva, nekako nisam mogla se sastaviti, jer posle fakulteta sam ušla u to, taj deo ekonomije, i morala sam da se koncentrišem i naučim što više, jer sam baš bila bačena u vatru. A crtala i slikala sam... Ali bez crtanja nema i slikanja, tako? Nema prvo mora slikanja, čovjek da zna crtanje. Jest, to je osnova. Da. Realno skice je crtež, zapravo, po osnovu koje nastaje slika ulje na platnu. Tu naučiš oblike, senke, apsolutno onaj bazičan osjećaj. I crtala sam nenormalno mnogo još od zabavišta. I tačno se sećam scene gde se moja majka može čak malo i zabrinula, gde sam došla kući i nekom pukom igrom slučaja bila masa papira na stolu, a ja sam tad bila u fazi da crtam krovove kuća i počela je od krova, onaj biber crep, znaš, ono deca kada crtaju. Sve tako do besvesti crtala taj biber crep i onda sam prešla na lutke i crtanje lutaka, devojaka, već sve faze. I u stvari sam u školi bolje crtala od ostalih, ne talenat, mislim, samo zato što sam daleko više crtala od ostalih. I onda već kad ti radiš nešto 10 puta više od nekog drugog, ti ćeš naravno biti bolje od njega. Tako da je Einstein bio u pravu, stvarno je 99% radijem post talenat. I na kraju, u kraju osnovne škole sam već počela dobro da radim portret. Eto. A reci mi, kad nemaš inspiraciju, onda verovatno sedneš pa dok ne dođe, jel? Nema tu odustajanja, jel? To je, pa da, sedneš i kreneš na silu. Picasso je rekao da inspiracija postoji, samo treba da nas nađe u radu, u toku rada. Da. Tako da, i to je živa istina. U suštini, teško je, ne slika mi se uvek, imam narudžbinu i određeni rok koji sama sebi dam, pa onda i tom klijentu, kupcu, da ga ne bih izneverila, a i da ne bih otaljavala slike, prosto ekonomski neisplativo. Je se dešavalo nekad u posljednji čas? Naravno, ma svega, pritom sam kampanjac, katastrofa, ja posljednji moment čekam i onda celu noć neću da spavam, tako da, ali dobro. A reci mi, ti si rekla da te, mislim, ne znam da ćemo, možemo o tome da pričamo kako hoćeš, ako ne onda ćemo i seći. Da si i ovu autoimunu bolest dobila dok si bila u ovim korporacijama. Pa jest, da... jesam, definitivno. Ali to je ono, počne te boli stomak i kao ja danas ću, sutra ću kod lekara, da, ali ne stižem, evo samo ovo završim, samo ovo da završim. I vratim ili završiš na kraju u bolničkom krevetu, mislim. Tako da, ajde kažem, to je stvarno nešto što više krijem sebe, a to je neka zamka u koju upadnu, primećuju me mlađi ljudi. Mm-hmm. Koji hoće da se dokažu, izgaraju na poslu i misle da mogu preko sebe i to rade dok ih telo ne izda. A ti kada si u 20-ima, nevjerovatno je koliko ti stvarno imaš snage i energije i ti to ne primećuješ. I onda kada uđeš u 30-te, već više to nije tako. Nemoj tako. Ali pogotovo ne u 40-ima. Ali počela sam da trokiram u 30-ima, recimo to tako. I to je imalo svoju tu posljedicu da sam dobila celijakiju prvog stepena. E sad, to je, mnogi ljudi ne znaju, bolest kada ne možeš ni u kojoj meri, ni u tragovima da konzumiraš gluten, koji se nalazi u svim vrstama žitarica. A sve češće ljudi imaju taj problem, to i sve češće, da, sve češće to imaju, to je živa istina. Kada sam je ja dobila, na primjer, evo čist primjer, koliko je to učestala postala pojava, u prodavnicama nije bilo toliko bezglutenskih proizvoda, posjedovala su ih neke prodavnice zdrave hrane, a koliko je potreba za tim proizvodima postala velika da danas, posle evo samo 2-3 godine od onda, ti kad uđeš u bilo koji market ti imaš gluten free ovo, gluten free ovo, od gluten free piva do gluten free hleba i tako dalje. A nekad ranije si brašno dobijao u apoteci bezglutensko. Tako da i cene su sada sve više pristupačne, nije više sve toliko skupo. Eto. Dobro, hoćemo sada da se okrenemo da kažemo
pričali smo, dakle, o tom radu u ovoj korporaciji. Sad mi reci, što se tiče slikanja, šta ti idu najteže? Da li ima neki problem? Tu ima ih toliko. mislim, šalu na stranu, ništa nije lako. Ako ti hoćeš da napreduješ i da izađeš iz zone komfora i da pređeš korak više. Meni je svaki neki novi veći izazov bio težak. Prvo, ogromno ulje na platnu, veća dimenzija, imala sam strah, imala sam tremu. Tako da, a onda već kad uradiš nekoliko takvih ulja, stekneš iskustvo i kako se suši boja, kako se radi na drugačiji način i već sve ostalo. Isto tako, izvoz slike mi je bio ranije kvantna fizika otprilike, međutim, desilo se da na Instagramu, ničim izazvana, Olga se zove, devojka koja slika cveće, je često izvozila ove slike, ali ona je povezana na website artfinder.com. I to je jedna online platforma za prodaju slika na svetskom nivou koja fantastično funkcioniše i da bilo ko ko se bavi slikarstvom, čak ne mora da je akademski slikar, nego možeš da staviš svoje slike, čak i ti, na tu platformu i onda dalje imaš neku, kao, ne može se reći kotizacija, ali prosto ako imaš veću preglednost, bolji broj prodaja, više iskačeš, ukratko na taj način funkcioniše. I postoje određena pravila kako se po tome pakuje slika da se ne bi oštetila i kako se izvozi, ali opet za svaku zemlju postoje druga pravila i konkretno ta devojka mi jako pomogla kada izvozim sliku koju ja papirologiju trebam da obezbedim i kako da pakujem sliku. I sad, dešava se često da me ljudi pitaju na Instagram stranici koji su tek počeli to da rade ili imaju nešto po prvi put naručeno da treba da izvezu u inostranstvo. Pa im ja delujem kao neko ko bi to možda mogao da zna, a i jeste, dešavalo se da sam izvozila neki period češće za Španiju, imala sam jedan izvoz ili dva za Ameriku i da kažem i ostale SFRJ, ex-SFRJ zemlje, ništa se manje ne razlikuje, samo je transport možda jeftiniji jer su bliže. Suština je da kada se uradi bilo koje umetničko delo, ne možete ga izvesti izneti kako god iz zemlje ukoliko nemate odobrenje od strane Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, jer je to ipak umetničko delo, makar i neko dete nešto nacrtalo. No. Ono što je dobra stvar u toj priči je što taj zavod, iako je državna institucija, funkcioniše veoma efikasno. Ovo je možda jedina državna institucija kod nas koja funkcioniše kako treba i svaka im čast. Naravno, plate se nešto, ne pretredno puno takse i čeka se minimum 24 sata da se dobije odobrenje, da se čisto prekontroliše da li je ta slika, ne daj Bože, neka kopija nekog poznatog dela ili već ipak je to neki heritage, kako se kaže, zaštita ovaj. Ja, super što si krenula sa tom temom, zato što sam to i htela te pitam, da daš možda savjet, ljudi imaju ideju da prodaju svoje slike, ali ne znaju na koji način. I sad ja isto, pošto nisam u tom slikarskom svetu, ne znam kako to ide, da li ideš po galerijama pa nudiš svoje slike ili kao da, Picasso, šalješ drugove da ti pitaju kao za tvoju sliku, da li imaju u galerijama. Tako. Dobra ideja, to ću sada šaljem drugačije. To, nisam čula da je to radio, ali sviđa mi se. Dok mi je bio poznat. Da. Ali, način na koji ja radim je najviše online, zato što ja nisam neko ko je priznat i poznat akademski slikar, pa da se agenti već otimaju za njega. Opet, čak i onaj koji je završio akademiju, da bi, ni to ne znači da će agent... Da će poslije priznati poznat. Naravno, niti da će ga neki agent prepoznati, videti i možda pokušati negdje da progura. Opet treba da bude vidljiv. I meni je prosto najlogičnije rješenje za to da se što više prezentuje u javnosti, a danas, 21. vek, 2021. godina, društvene mreže, Google, website, šta god što je online, i tu je svakako velika preglednost kao prvo, kao drugo, na primjer, Instagram je mreža koja je isključivo vizuelna i ti ako se baviš nečim vizuelnim, logično je da ćeš tamo imati bolju prođu.
da bi te sutra primetio agent, galerista, kolekcionar i na kraju krajeva krajnji kupac. E sad, ono što je prednost toga, što ja prodajem sama svoja dela, je što nemam između tog nekog posrednika, između mene i kupca, drugim rečima nikome ne odare za proviziju. Ali, opet s druge strane, i oni su neophodni, pošto imaju veze, konekcije u stranim galerijama i tako dalje. I prosto, i to ima neki smisao. Međutim, slikari, pošto ono što sam spomenula, upoznala sam puno nekih novih ljudi slikara, bukvalno sam grebala i da naučim što više od njih i da razmenimo neke informacije, ja njima o digitalnom marketingu, a oni mene o slikanju. I ja nisam, nažalost, neko ko je ušao u te neke poznate galerije, nadam se da ću jednog dana biti, ali jedan od načina je konkurisanje na međunarodnim umetničkim takmičenjima, odnosno nisu to više, su to kao neke skupovi, nazovim. Nedavno se desio Nord Art, koji je u Danskoj svake godine, koja je najveća svetska izložba svih radova iz celog sveta koje se skupljaju jednom godišnje. Sad rok za prijavu je do kraja oktobra za 2022. I tu sam primetila da su prošli taj neki žiri u dalji izbor, dalje korake naših fenomenalnih nekoliko umetnika. To je na polju i slikarstva, i skulpture, i akvarela i tako dalje. I svaka čast tim ljudima, pritom to su stvarno kvalitetni ljudi, kvalitetni umetnici, tako da vidim da primećujem da neko ko tamo sedi, to je ogroman žiri, su stvarno stručni ljudi koji biraju sam kvalitet i dobijaju se dobre novčane nagrade. Sad, novčana nagrada manje više, mislim, procena da se to dobije 0,00, pošto konkuriše milion ljudi, ali... Kako se ljudi prijavljaju za to? Online, bukvalno, online, da, postoji sajt Nord Art se zove, Instagram stranica, i tamo su sve informacije, sve online prijava i onda ako prođeš online prijavu gde kačeš fotografiju svog rada, onda ako te zamole da pošalješ i fizički svoj rad dalje u Dansku na dalje ocenjivanje, eventualno ulazak u katalog, izložbu i tako dalje. Tako da to je za nekog ovako ko nema kontakt sa galerijama, naravno druga varijanta je da ideš kucaš na vrata galerijama. E sad, pitanje je koliko su one otvorene za ovako nekoga ko dođe bez preporuke i tako dalje, ili za nekog koga još nisu čuli. I to su ti začarani, zatvoreni krugovi kolekcionara slikarstva, koja pojma nemam kako se ulazi, iskreno, kad bi mi neko zvao i rekao mi, baš bih bila srećna. Ali za sad je bitno biti primećen. I sad, meni prodaja za sada dobro ide. I gledam da nemam, sad govori ekonomista iz mene, zalihe slika, jer trošak zalihe je trošak, nego da čak i da ne prodam sliku, posle par meseci je dajem po nekom super popustu, samo da je ne gledam. I uopšte nisam jedan od onih slikara koji, žao mi se, odvojim od svojih slika, ma ka, znači, žao mi da je gledam, ono, znam da propada tu. I bolje da je gledaš što više njih, makar jedna, još jedna osoba da je stavi na zid. Tako da, drugim rečima, da bi se progurao, grebeš na sve strane. I to ne važi samo za slikarstvo, nego, verujem, za sve sfere. Jeste, da. I to je tako, da budeš uporan... Nije ovo vreme mecena i... znači, da budeš uporan, a naravno sve to pod uslovom ako radiš kvalitetno. Jeste, da. Bez toga da. Ništa. Pa dobro, eto, ljudi prepoznaju taj tvoj kvalitet. Između ostalog, zato sam te i pozvao, zato što sam ja prepoznao, jel? Video sam, do duše nisam video... uživo, ali na onim slikama deluje baš hvala, moćno. Hvala. A reci mi, sad eto počeli smo pričamo o savremenim umetnicima, da li imaju neke imena koje bi ti izdvojila, koje pratiš na Instagramu ili, mislim, i van Instagramu sve jedno? Jasno. Pa ja sam do svih njih došla prvo putem Instagrama, a sa nekima sam se upoznala i lično. I sa nekima planiram da se upoznam lično. Lažem s jednim se nisam preko Instagrama, nego na izložbi njegove sam se upoznala se drugarica, ali... Da, postoje fenomenalni ljudi ovde u Srbiji za koje smatram da su uspeli i većina njih su mladi ljudi koji su nenormalnim radom, ulaganjem i kvalitetom uspeli nešto više da urade. E sad, ja neću spomenuti neke opšte poznate ili neke koje
za koje možda svi znaju, ili čak i neke starije za koje su već popularne i svi znaju, i ako i njima konstantno treba uvek neki marketing. Ne u smislu da ovo što ja pričam je neki marketing, nego gledam iz svoje perspektive nekoga ko kada scrolluje uvek zastane na njihovoj slici, na njihovom profilu, što je meni i mom nekom senzibilitetu bliže, jer ja sebe na neki način smatram portretistom ili makar slikanjem ljudi i prepoznajem tu neku emociju, i onda kada vidim nekoga u smislu ja bih želela da budem kao on ili ona jednoga dana, ono, tipa vidim sliku koju uradila ili uradio i ono, padnem na dupe otprilike i klanjam mu se večno, i sad nekima je zanimljivo da čuju ko je to meni, ko je meni wow, ono, ne znači da je taj neko stvarno wow, a meni jeste, ne. Sorry. I da, i htjela sam sad redom sve da ih spomenem, ima ih nekoliko, par njih je iz Srbije. Neću sad, ja nisam neko ko je stručan, ja nisam kustos, niti... To je tvoj neki subjektivni. Da, doživlje. Ovo je neki moj subjektivni doživljaj gdje nećete čuti stručne izraze, tipa kao Andrej Josipovski kad je bio i krenuo kao profesor što jeste. Znači ja takav neki vokabular, nažalost, nemam i učim ga i danas... Što je bitno, by the way, da bi jednog dana se bolje prodavala svoja slika. To je lekcija koju još uvijek učim, a ne mora sve. ali neko ko meni po nekom senzibilitetu jako odgovara, koji ima nevjerojatan kvalitet i kog ja prepoznajem. I pre nego što ovo kažem, kad ih sve tu nabrojim, igrom slučaja, sinoć sam gledala na Netflixu dokumentarac o Bob Rossu. Osjećaš se, to je onaj coverđavi slikar koji je slikao one oblačice cveće i uvijek je govorio happy little accidents. Da. I vidite ovaj sretan žbun, oblačić koji vam se smeje, i on je bio poznat više zbog toga, zbog načina kako priča o ženama. O ženama. Ženama, jer je 90% njegove publike su bile žene koje su se uložile na njega, realno. Jer je sav bio takav fluffy i smirujete i ubeđujete da i ti ako ne znaš da slikaš, možeš da naučiš i kako da naučiš. Ali ono što se meni jako svidilo, što sam ja zapamtila iz celog tog dokumentarca od već ne znam koliko je trajalo, je da je rekao only nice people paint. Znači, i što više upoznajem slikare, uviđam koliko je to istina. I ne samo slikare, nego i ljudi koji se bave hobijem. Sad ovo zvuči malo onako isključivo, naravno da ima, da izvinite, drkađija i u art svetu, ali većina njih su toliko jedne divne individue. Zviješ da prekidam, ali Bob Ross isto sjajan lik, pošto sam iščitao njemu da je svima odgovarao maltene na pisma koje su mu slali, to, pa je dao savete mnogima. I uopšte se jednom kao iznervirao kad je neki lik rekao kako ne može da slika zato što je daltonist. Znaš da to priča. Znam za to, onda je napravio tutorial crno-bele slike tako za je, njega. Da. To je bilo onako slika zime, snega, cliffs, onako. E sad se vrati slobodno na priču. Ma da, znači, pogledala sam dokumentarac, raspala sam se, čoveče, ali mislim strašan je i preporučujem da pogledate. U suštini priča kako su ga zeznuli. Anyway, da se vratim na ove naše. Ja mislim da će se ovaj čovjek obraziti, ja mislim da ga spomenjam u svakoj emisiji. Ali dobro, vešla sam mu zahvalna. Pomogao mi je par puta, ali ne zbog toga, nego stvarno se divim njegovim slikama. I ne znam da li je moguće, sad kako ih nabravim, oni svi imaju svoje, većina njih, Instagram profile. Ako ne u nekom opisu ove emisije, možda samo nazive njihovih Instagram profila. Da ljudi, jer ja sad ovako kažem ime i prezime, da. I možda otprilike naziv ko će to da, ali opet mislim da oni vredni su pažnje, definitivno. Da. Prvi je Boris Lukić. Boris Lukić je čovjek u 30-ima, koji je završio likovnu akademiju, ceo život se bavi slikanjem. I neko ko je master svih tehnika, svih vrsta platna, koji nesebično daje svoje znanje i meni je toliko pomogao nekim savjetima, nekim kontaktima, da sam mu i danas zahvalna, ali sad na stranu to. Njegove slike su slike portreti, ajde, neki način, ali više je to neki figurativ art,
koje su uglavnom žene. I to je neko eksplicitno slikarstvo, tako se naziva njegovo slikarstvo, gde se ti šokiraš kad vidiš njegovu sliku, gde otprilike ono nekoliko metara sa nekoliko metara zid, scena raširenog međunožja neke žene, da. Na primjer. Znači neće biti u izlozima galerije. Ali ima takve stvari, ljudi da. To kupe i stave u kancelariju ili u ambasadu. Aha. I zanimljivo. Šokiraju, da. I niko to ne očekuje od tih ljudi. Ove, sad nedavno je otvorena i neka pivnica u Beogradu gde je naslikan goli, debeli, dlakavi muškarac. Ovo, kako ako oždran, onako, ove, drži neko pivo, ne vidi se, ja mislim, ona stvar, ali ti kad uđeš u tu pivnicu, onako, prosto zabezekneš se, znaš, da. Ali i to je baš neki efekt kom se ja divim, jer ostavi ti emociju, na kraju krajeva i jeste to poenta umetnosti, jeste, da ti ostavi emociju, utisak malo dublje. I on uglavnom radi te ogromne, ogromne formate, na što je meni bilo onako neko novo otkriće. Ja sam mislila, mala ružica nema pojma, da se to radi na pamučnim platnima, ova klasično što se prodaju po prodavnicama, ali to se radi na, on to konkretno radi na lanenom platnu i to je malo teže tako raditi u tanjim slojevima, a laneno platno izgleda skoro kao plahta, nije baš, ali opet je jako pogodno za ogromne dimenzije da se rola i da se transportuje i onda ponovo razapinje, ponovo i 200 puta razapinje. To je eto možda zanimljiv nekom detalj ko možda jednog dana bude planirao sliku 5 metara sa 6 metara. Ne ide tako lako i ne može pomoćno platno. Anyway. Ove, i drugačije se suši. I drugačiji su medijumi, odnosno boje i tako dalje. Eto, to je, meni je prosto fascinantan lik i rado odem u Novi Sad gde on živi, radi u njegov studio da ga posetim, da ono kao malo dete, osjećam se kao Alisa zemlji čuda kada odem u njegov studio. On radi iz kulture i sve živo i ja sam u fazonu, ja ne znam gde ću pre, otprilike. Sljedeći je Marko Kusmuk, opet akademski slikar. Neko ko radi takve slike potpuno drugačije od ove Borisa Lukića, ali opet radi ljude, uglavnom starije ljude, gde prezentuje psihu kroz anatomiju tela, na neki opet malo, nije baš toliko eksplicitan način, ali jeste prikaz, neko istraživanje kroz neke jake boje, nekad i jače kontraste i tako dalje. A kako budem nastavila da pričam, ljudi kad budu videli šta sve ovi ljudi slikaju, pomenuti slikari, primetit će možda da se meni sve nešto naginjem ka tom nekom baroknom slikarstvu, gde je, postoji neka drama koja se dešava, gde su jaki kontrasti, gde su jake boje, jaka ekspresija na toj slici, ti osjećaš emociju prosto koja se dešava u tom momentu kroz neko tvoje iskustvo. Mislim, na kraju krajeva svako to doživljava na neki svoj drugačiji način. Možda nije ni bitno kad neki slikar to naslika šta je on hteo da kaže, kako ti to razumeš ili tako, tako dalje. Tako da postoji ta neka velika intenzivnost i mene pogotovo privlači kad neko slika ljude na taj način. Prosto nema mi jače emocije. Čak i ako imaš tuđi portret u kući, nema veze, ako nije tvoj, ti se prepozneš kroz taj portret sebe na neki način. Marko Kusmuk je neko ko je bog otac uspeha po meni, čovjek koji izlaže, on je meni onako neki sinonim za uspeh, ne mogu reći baš frensera i mislim da se to nikome ne bi svidelo, ali neko ko skoro svake godine na Nord Artu priznat, cenjen međunarodnim nekim okvirima. Isto i Boris Lukić koji izvozi slike od Amerike do, ne znam, ono, preko celog sveta. Tako da, zaista ljudi koji jako vredno, jako kvalitetno rade svoj stil i tačno prenose neke svoje poruke umetnosti, šta oni vide, kako vide savremeni svet, čoveka, žensko telo, šta god. Dalje, sledećih nekoliko, ova dvojica su mi vrh od naših. I otprilike padam u nesvest na bilo koju sliku njih dvojice. Sad ide, šalim se par mjesta prazno, da li da kažem, ne ide. Ali svi su u istoj grupi u stvari. A recimo kad spominješ već inostranstvo, gde je najdalje otišla tvoja slika?
najdalje je otišla u... da li ta ili ona druga, čekaj da se setim... Zimbabwe. Ne, u Wisconsin je otišla. Pošto sam imala još dva portreta za Ameriku, ne mogu se sjetiti koje su bile zemlje. Da. Ove, vlasnici su ovdašnjih firmi bili ovde i ove, to se sjećam da je bio to jedan toliko lagani transport gde se kod, od tri slike kod jedne se uopšte nisam učila zato što lik ima svoj privatni avion i ono ne treba ti carina i ne znam šta da. I dozvole, dobro treba ti dozvole u svaki slučaj, ali ove, samo je strpao svoj privatni avion. Ja sam bila uzmano čovečima slika u privatnim avionu. Ali, a imam toliko anegdota vezana za... jako su različiti ljudi koji dođu sa... ipak, u srpskim uslovima je to veća količina para da isplate sliku. I sad, uglavnom su to neki vlasnici firmi, gaming, kompanija, ako će igricu da. Ili... neki ljudi dosta poslovno ostvareni, ali toliko različito pristupaju tim slikama. Od toga da žena dolazi u bundi od laje do pete, na njoj je, kad vidiš kako je obučena cena jednog auta prilike, uzima sliku, kešira je i onda ide, ulazi sa tom slikom u 95-icu, u najveću gužvu u autobus, gradski, da odveze sliku do stana gde ja ono, jao, valjda je neće neko šutnuti, zgaziti... kako ne plati taksi, evo ja ću. Znaš, onako kada ne. Ovaj moment toliko ne logično... Nemoj da pričaš, možda neće više kupovati. Ma, ono, posle se nije ni javljala. Mislim da neće ni sad, ali ove... Neko je srećan put, ja. Neko je srećan put, ali na kraju krajeva ni nema razloga se ljuti. Prosto ja sam njoj tada i odmah rekla, pa jeste li vi sigurni? Ona je videla na mom licu... Nemam ja ništa protiv gradskog autobusa, ja se vozim gradskim prevozom svaki dan, ali ako ti imaš veliku vrednost sa sobom koju nosiš, pa nije mi baš sve jedno. Posle ću se vratiti, evo još par anegdota, sam bukvalno upala u temu, krenula nabrajam slikare, evo tu sam stala. Ja se te prekidam. Ne, nema veze, još neka anegdota, a baš se tiče kada dođe ljudi, gde se ja iznenadim i prijatno, a najčešće se prijatno iznenadim, desilo se da su ljudi naručili scenu koju ne slikam, inače nije klasičan portret, nego je scena protesta. I to kada su bili protesti vezano za crkvu u Crnoj Gori, pre jedno, ja mislim, zima je bila sa puno snega, 2020. I bila je ona scena u manjem mestu za Božić, gde je vejavica, pada sneg i svi su iz tog malog mesta izašli da protestuju i nose krsta, ono, sneg šiba po njima neviđeno. I to je neko snimio mobilnim telefonom, katastrofa, loš snimak. I žena koja to toliko znači, inače ja takve stvari odbijem glatko, jer prvo ne vidim ništa, drugo nije moja tematika... nekako, kako sad ja ovde naslikam, ali kada vidim da je neko toliko zagrižen i toliko mu znači to, pristala sam, a međutim dalje šta se odvijelo, ta slika se završila, ja sam dobila dozvolu za izvoz, međutim, ta se smenjivala vlast u Crnoj Gori, pa je bila tebi što smo se zezali, prvo da će ih pustiti na granici sa tom slikom, a drugo, to je prva slika koju je neko osigurao kod osiguravajućeg društva od krađe, oštećenja i tako dalje, se ostalo toliko počestvo. Prosto tako kažem, ljudi, neće moju sliku niko da krade, ali opet glupo je što sebe omalovažavam na taj način, jer možda su pravo, možda hoće, ne znam. A neko mi je od drugog komentarisao, jao čovječ, ako se vidi tvoj potpis na toj slici, to naslikala si scenu protesta i sad ti zabrane trajno ulazak u Crnu Goru, po tih dana su svakom zabranjivali ulazak u Crnu Goru i sećam se da sam rekla, ako meni neko zabrani ulazak u neku zemlju zbog moje slike, pa ja ću smatra sve uspalo u životu, toliko bitna slika, ne. Ali naravno to se nije desilo, niko me nije ni primetio i ono, sve je prošlo okej. Ali bilo je milijuna scena, stvarno, o tome bih mogla da preko sutra, neki klijenti su toliko zanimljivi i toliko neobični ljudi. I je bilo nekih bizarnih ideja? Bilo je svega, dobro, baš bizarne ideje ne prihvatam da slikam, ali opet imam jednog čoveka koji me toliko pomerio iz nekog koloseka,
uobičajenih stvari koje slikam i zbog njega sam počela jednu seriju koja je prvo bilo crno-belo ulje na platnu, posle sam se pretvorila kad sam već skontala neke stvari i naučila bolje da deluje da je slika dvobojna, kao sad već sepija varijanta, ono kao brownkasto crno-belo. Ti na prvi pogled vidiš da tu ima dve boje, a kad pogledaš bolje, to zapravo sadrži oko 7-8 boja koje se na prvi pogled ne vide, ali ti daju dubinu slike, živu kožu ili šta god. I čovek, kupac, on je kupio od mene, to slagaću te, ali ja mislim rekorder, 23 slike da je kupio od mene. Mislim da su njegova kuća je izložba ono mojih slika. To je neko ko je gastarbajter iz Amerike, a prosto voli moj način rada i voli komunikaciju sa mnom. I uglavnom ljudi mi skreću pažnju na to da je to razlog zašto pre od mene naruče nešto, jer nisam sad neki uobraženi slikar da je težak u komunikaciji. Lako im je da se dogovore sa mnom. Opet ja lako i odbijem nešto kad ne može, ne može, ali kad može... Nije... Pa evo, lako smo se dogovorili za ovaj podcast. Pa da. Tako da, on mi je prvi rekao, kao da bi ti mogla naslikaš portret, Al Pacino je bio tada, čini mi se, ne sjećam se. I on mi pošalje crno-belu fotografiju. Fotografija je fenomenalna. I ja na keca kažem da, apsolutno, ne razmišljajući. Posle se setim, čekajte, vi to hoćete u boji? Ili ovako kao što je na fotografiji crno-belo. A on tek isto zbunjen kao ja, kao pa nemam pojma, pa je kao crno-belo. A ja njega gledam, pa dobro, mislim u životu kako sad crno-belo ulje na platnu. I od njega je to počelo. I inače neki iskorak u slikanju se desio kad je on imao neku novu ideju, kako god me nervirao puno puta. Opet me naterao da malo ja... izađem iz koloseka, uradim nešto drugačije, onda to ispadne u stvari dobro. Da nastavim kod ovih slikara, da sad ne idem previše. To je naš čovjek taj. Jeste, naš je čovjek. Ma mi imamo fantastične ljude. Nisu samo ove slikari nice people i svi kupci slikari su nice people. Dakle, dalje. Rekli smo Boris Lukić i Marko Kusmuk. Iz te neke mlađe generacije, ili bar mi čovjek deluje mlađe sad slagaćom, sam se oduševila Bratislavom Jovanovićem. Koji je takođe sada na NordArtu prošao, mislim, dalje. A njegove slike su toliko spiritualne, toliko jake i to su razne scene, onako isto dramatične, u nekoj tmini, gde on sa tim svojim slikama skreće pažnju da neće više biti spiritualnosti među nama u budućnosti. Znači, da više ništa dalje neće biti vredno patnje. I toliko je čovjek očigledno zabrinut zbog toga, ali apsolutno ga razumem u mnogim kontekstima i stvarima. I on pokušava kroz svoju umetnost to nekako da prikaže, da tako komunicira, a pri tom slike su mu isto ogromni formati, padanje u nesvest. Kako on to prenese grč čoveka, ljude slika naravno. Da. Dalje bih izdvojila Marinu Marković, ona je većini poznata. To, sad ja sam uglavnom spominjala ljude koje rade uljanim bojama, ona uglavnom radi crteže koje su razlinkave nekoj boje, ljudi prepoznaju po tim crtežima žena. Koji su toliko, ona je sada dobila nedavno nagradu Veličkovićevu za najbolji crtež, sa punim pravom i razlogom. Ona ne radi samo to, bavi se i performance art tu i tamo. I slušala sam nekoliko puta sve njene životne priče i toliko iskreno to sve prenosi i ona je neko ko je apsolutni primjer ko živi za umetnost. Da su bukvalno slike njena deca i celu sebe daje u to. I ti vidiš to, ti prosto vidiš u nečijem radu da je taj sebi prosuo se otprilike u tom radu i zato to treba toliko puno da se plati. Rekla sam Bratislav Radovanović, tu je i Ranka Radovanović koja je isto prošla u NordArtu, koja, ja sam ju samo zapamtila po nekoj sceni, tako slika neke neverovatne scene koje su nam svima poznate, ona to uradi toliko lepo, realistično i nekako
da zastaneš na ogromnim formatima, scena iz aviona, kad se ti, kada gledaš, putuješ negde avionom i vidiš deo oblaka i deo jednog grada kom se približavaš, i onda to toliko nadrealno prenese, da je to meni fantastično. Rastikao avion. Gde ne znam šta radim, vratno fotka iz aviona, ali ove... Da, posle. Eto, to mi je wow. Vlad Šćepanović, to su ogromni portreti, on se malo proslavio, bio je emisiji kod Mira Adanje Pola, on je onako naslikao Assangea, Edwarda Snowdena, oni ogromni portreti u kojima je bio primećen u svetu, ali opet neko ko, kad mu vidiš priču, opet neko ko živi za neke principe da. I zalaže se za to i izlaže i prodaje na međunarodnoj sceni. To je to što se tiče naših. Ja sad tu ima, prema što pređem na strane, ima jedan slikar koji je ni tu ni tamo. Ja njega poznajem iz detinjstva i što smo zajedno u osnovnu školu. To je Endre Kiš i on je studirao, pošto mu je maternji jezik mađarski, u Pečuju i već ne znam gde je završio likovnu akademiju. Međutim, on se i tekako proslavio u Mađarskoj po svojim neverovatnim slikanjima. Mi smo čak išli, ja se sećam, oni još... Ti si Subotice. Ja sam iz Subotice, da. I sećam se, ja sam tad bila, da li srednja škola ili tako nešto, i išla sam u srednju ekonomsku i znala sam da ću studiram ekonomiju, bila su 90. Tako je bila situacija, nema se, ne može se, i prosto ovaj, nije mi likovna akademija ni bila na spisku da pomišljam da ja idem na to, nego daj da nađem nešto da mogu što pre da radim. A on je, tad meni je to delovalo suludo, kao, ali opet veoma hrabro, da prati svoje snove i da će da bude slikar. Ali ti 90-ih, kad kažeš da si slikar, to je bio sinonim da ti umiraš od gladi. Ko je znao da danas slikar može da živi fenomenalno i... Ne da samo može sam slika, za sebe se izbori. Da može sam za sebe da se izbori, da neće večno biti 90. Znaš, ti u tom nekom okviru gledanja i razmišljanja ne vidiš šire. U toj si kuti jer si pod traumom. I sad šta da se radi. Ali on je neko ko je zaista po meni uspeo. Radi portrete, ali na neki drugačiji način. Opet kao kroz neku pikselizaciju. Ali veoma dobro prenosi probleme savremenog društva, od klimatskih promjena, zagađenja, svega što je utkano u tako, ta neka sranja koje ne primećujemo, a tako ih aktivno sprovodimo. Tako da po tome mi baš ga izdvajam. E sad, ovi ostali, to su svetski slikari, koji neki su poznati, neki nisu, svi su portretisti. A izdvojila bih, na prvo mesto bih stavila Casey Baugh. E sad ne znam kako se to tačno, ovo Casey je Casey, ali prezime je Baugh. On je neko ko ima 400.000 pratilaca, na primjer, i ko je stvarno poznat. Ali zašto? Najpre zbog jako dobrog marketinga na Instagramu, za to skidam kapu. Kako taj čovjek radi marketing sam za sebe? U čemu je to čar? Prosto neko ko ima ozbiljnu produkciju i ulaganje u vide, u pravljanje priče kako nastaje slika, na jedan toliko kvalitetan, narativan i filmski način. Bukvalno kao da mu je stvaranje svake slike jedan mali film za sebe. Da. Što zapravo i jeste mali film za sebe, ali on to je neko ko je bio dovoljno pametan i imao neka sredstva da uloži da to predstavi svetu. Međutim, on je neko koji za sebe ima, ja verujem, 20 zaposlenih i asistenata i kamera i režiser, možda ne znam i ja. Pa da, tako da njegov profil bih preporučila svima ovima koji kreću na Instagramu, a ja onda kad uporede svoj profil i njegov profil, onda vide kako to treba da izgleda. I mene sramota mog profila kada gledam njegov profil. Može bude demotivacije. Da, nemam ja ovoliko para, ali, ali opet... Ali polak, i motivacije. Opet i motivacije, da. Tako da... a opet, svega toga ne bi bilo da on ne radi portrete fenomenalno. A po čemu se on izdvaja? To su noćne scene. I ti kada vidiš, i radi naravno ogromne formate, dobro radi portrete žena, devojaka, tako, samo lice i neke senzualnosti, ali sve je neki obris pokretu po noći, gde on tako prenese da ti u jednom malom deliću te slike vidiš da je jedan noću, da je izašla iz kluba,
da je možda malo pijena, možda i nije, da bukvalno u tom blagom obrisu ti vidiš već celu priču iza nje. I to nije uopšte lako preneti. Pri tom ima dubinu njegova ulja na platnu. Uvek su tu neka treperuća svetla grada u pozadini ili samo sijalice na ulici. Zna da bude i scary, ali, ali je jako, jako emociju, ima jako dubinu. Njega prvog izdvajam, mada za njega kažu da nije dobra osoba. Eto, aha, vidiš. Dobro. Da maltretira zaposlene. Možda kažu zato što ima puno para i dobro produkcije. Da, on skrenuje. Dalje, koje bih spomenula, tu je jedna žena, zove se Rosor, O-S-S-O, Rosso Artist, se zove Instagram profil. Način na koji ona slika, to je neki miks realizma i abstrakcije, ali prenosi žene i žensku lepotu kao kroz neku bajku, ali da to nije kič, nego kao da je to nekako eklektično, onako spaja neke elemente koje ti vidiš onako urađeno realistično lice, a dalje oko kosa samo povučena rukom ili tako nešto. A gde ti opet vidiš jednu savršenu kompoziciju, toliko vizualno savršeno urađenu, da su stvarno wow, dalje su... Ali reci mi to za kič, tu je verovatno tanka linija gde čovjek može da... Ma da, promaši i ode... Jeste tanka linija, ali mislim, nema veze i ako ode nekad, opet nauči nešto iz toga, a i nije ni to ništa toliko strašno, ima kome se to sviđa na kraju krajeva. Ima kome može proda. Ima kome može proda, pa naravno, a ima gde od kiča naprave na neki način nešto dobro, znaš, da. Tako da sve je miks svega. Dalje je to Ricardo Jose Mujica, on je Mujica, mu se piše, vrat se čita Muhika ili tako nešto. Da, neki španac. Španac, da, koji sad možda i nije španac, ali sad ne znam baš tačno poreklo, nešto tako. On sebe naziva slikarem humanistom, ali on u stvari, ti kad vidiš njegove slike, to su tako scene gde ljudi čekaju u kantini, onako, gde opet vidiš neku emociju svakodnevnog života i neku dubinu i neko i od lepih stvari do preživljavanja, od žene koja se tek porodila u operacionoj sali i drži bebu, sad zamisli ti to, ili žene koja ustaje ujutru, ide na posao, stavlja maskaru i bebe je sisa, znači doji. Mislim, to su sve real life scene. Ali evo koliko pričam, ali je predivno i sve slike mu trepere na neki način, što inače moja želja da jednog dana i ja tako nešto radim, a za sad ne uspeo. Dalje, Stan Miller, on do duše radi akvarele, mislim da je to Stan Miller, i isto tako ih radi i Shane Wolf. E sad, posle će ove, bit će ono linka njihovim profilima. Wolf, kad uđeš na njegov website, prva strana koja se prikaže, piše do epic shit. do.epic.shit.e sad. To je čovjek koji te postiče da ti izlaziš iz zone komfora, da ulaziš u nepoznato i da svako od nas ima nešto u sebi da može da uradi nešto što je epik. Ili ako misliš da može, samo radi. Njegovi akvareli su prosto... Ja se divim dobrim akvarelistima zato što je to po meni mnogo teža tehnika nego ulje. Jer kod ulja ti možeš da prepravljaš do beskonačnosti koliko hoćeš, kod akrila, tu i tamo, ono, dok ne pukne boja, ali nije ista vrsta boje. Međutim, akvarel, nemaš ti tu ponu za grešku kad napraviš da je prepravljaš. Boja je već upila u papir. I to je meni najteže. Ja isto radim akvarel portrete, a znaš kako ja radim akvarel portrete? Tako što je s leve strane ubrus. I onda radim, i tapkam. Znaš, dok nije upila boja da se napravi sranje. Ako je radim, ako je. A opet s druge strane, taj ubrus mi je i druga četkica, jer onda tako pravim neke prelaze i sve ostalo. I najviše volim da radim akvarele koji su, najbolji akvareli su na jakom suncu, gde se vide jake senke preko ljudi, gde ti to možda uradiš, a radila sam scene ili iz dobrih spotova ili iz filmova. Big Lebowski, na primjer,
onaj lik prolazi u kuglani, ono Don't Fuck With Jesus, pa znaš ono dvojica, ono John Goodman ono kad pogleda i ove, i drugi glumac, sam moje zaboravila ime, ali... John Turturro. Mi ne mogu sad setim. Ili Belushi, to ne Belushi, nego ovaj Buscemi. Da, Buscemi, jeste, Buscemi. Pa ovaj, ili na primjer sad, ovo zvuči kao neka komercijala, ali ona pevačica Rosalija, jako je poznata, svetski poznata, mlada ova pevačica. I ona je uradila, ima neku pesmu i spot, zaborala sam kako se zove, mogu pogledam, ali scena počinje spota, pošto jako volim da gledam dobre muzičke spotove koji su kao mali filmovi. Sve manje ih ima. Jo, ali ne bih rekla. Ne. Ima ih, samo treba dobro googlati. Da, a dobro, nepoznati. Da, da, nisu, možda ovdje u Srbiji nisu toliko poznati. Scena je, desila se saobraćajka, sad nema nikakvih scena, neke krvi i svega. Ti samo vidiš dva skršena auta i dete, jedan dečak i jedna mala devojčica su napolju stoje i vidiš da su skroz garavi, da su oni izašli iz tih kola, da je on izašao iz jednog auta, a ona iz drugog auta. I oni onako gledaju, upoznaju se, a vidiš dečakova faca u fazonu ovako je gleda, on se već zaljubio u nju. A devojčica onako sva razbarušena, preživala upravo sa obraćajku, onako vidiš da je već malo oštećena. Ona ga ovako gleda nadrndano i ove, i toliko je jaka scena i uradila sam akvarel njegov i njen. Ove, eto, te neke stvari, hvatanje, emocije, moment, volim tu da prenesem. Ove, to su otprilike ljudi, ima ih tu još Daniel Sprajki, Aleksandra Claire, on je Francuz, neko ko se ne slaže s jednim od ovih, ono meni čisto zabava, ono neki ljudi idu da gledaju, ne znam, Parove farmu, kako se ljudi svađaju, idem na Instagram profile slikara, gledam kako se slikari svađaju u komentarima, već svega imamo na stvar, ali... Ove, možda se napravi neki reality sa slikarima. Da, uf, to bi bilo svega, a najviše alkohol. I da se nauči kako se slikaju, a završilo bi pogubno za sve. Ba, završilo bi ko zna kako, ali kad sam spomenula alkohol, samo još jednu rečenicu, kad me pitaju kao, ja, pa ti si samo ka slikar, kao, ne znam ti ni ja, u stvari, možda sam ja učila puno sama sebe, ali sam zapravo učila drugih slikara, gledajući druge slikare. Jer kako bih inače na neki način znala, a najviše sam naučila na likovnim kolonijama i to od pijenih slikara, jer svi popiju, ne da su baš svi alkoholičari, ali opuste se i kada popiju, onda krenu da ti odaju sve svoje tajne. Ove, tako sam najviše naučila od pijenih slikara na likovnim kolonijama. Znači do tajni se dolazi preko alkohola. Eto. Pa super. Da li imaš još neko ime koje bi spomenula ili to je to otprilike što si... Pa, otprilike to više sam se držala slikara koji rade ovaj, ljude i portrete, ali naravno pratim ja i ostale prosto... A od ovih svetskih priznatih, mislim, klasika sad već, ili imaš nekog svog, da kažemo, favorita? Pa, nemam, zato što... možda Caravaggio, ajde, ali u nekom smislu gledam da dajem pažnju živima. Da, da. Jer im ne daju noge. Da. Ove, i da obraćam, jer i ta umetnost je živa i menja se i ti toliko toga novog i fantastičnog vidiš sad od mladih ljudi. Zapravo, pričala sam sa jednim profesorom na fakultetu savremenih umetnosti koji je rekao, mene fasciniraju svaka nova generacija, ja učim od njih. Znači, ja sam profesor, ja trebam njih da učim ih. Da, učim ih nekih stvarima, ali zapravo nevjerojatno koliko oni mene puno toga nauče svojim svežim, neokaljanim gledanjem na stvari. Bez uticaja ičega, onako sirovo. Pa, Ružice, hvala ti mnogo za izdvojeno vreme. Hvala tebi. Stvarno mi je bilo zanimljivo i nadam se da ste i vi uživali i vidimo se.